Poštovani gledalci, dobrodan i dobrodošli u novo izdanje emisije Širom Srbije na kanalu Srpske naučne televizije. Moj današnji gost je Željko Petrović, diplomirani geograf i licencirani turistički vodič. Željko svakodnevno radi ture po našem gradu za turiste koji dolaze u Beograd i na taj način upoznaje ih sa našom kulturom, nekim običajima i onome što je značajno kod nas, tako da verujem da je mnogo nekih interesantnih iskustava, kao i anegdota sa raznim turistima iz različitih zemalja i zaista se radujem što će Željko da podeli sve to danas sa nama u emisiji. Željko, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan svima i bolje vas našao. Evo, ja sam ukratko vas najavila u ovoj našoj najavi. Danas ćemo imati priliku da upoznamo i vas i vaš rad, ali i mnogo štoša što ste vi saznali možda od turista koji su došli u Beograd, koji su želeli da saznaju nešto više kako o Beogradu, tako i o Srbiji. Ali evo, pre nekih tih konkretnih, da kažem, priča, možemo da krenemo sa vašim nekim početkom. Vi ste diplomirali na Geografskom fakultetu i evo već nekih 6-7 godina ste licencirani turistički vodič. Pa kako ste odlučili baš tim putem da krenete? Pa ovako, još u toku studija, čini mi se do maltene kraja studija sam mislio da ću biti profesor u školi, međutim nešto se promenilo na kraju, uvideo sam da naravno nije lako naći posao u školstvu i nekako sam uvek voleo da kažem putujem. Bio sam član dva izuzetno lepa aktivna udruženja u toku studija, jedno je Evropska geografska asocijacija za mlade geografe, odnosno za studente i geografe, i drugo je Mladi za turizam. Znači, ovo je jedno internacionalno, ovo je naše lokalno i jednostavno upoznao sam dosta ljudi koji su želili da putuju po Evropi, po Srbiji i tako dalje, i onda se tu još više probudila ta želja za, da kažem, putovanjima, i onda sam nekako želeo da napravim nešto što je dobro, a korisno. I onda sam uvideo da može upravo biti to za turističkog vodiča, tih nekih 7 ispita koji su tada bili, 2011. kada sam polagao. I eto, položio sam to, a nisam ni diplomirao, znači bukvalno na kraju studija sam završavao posljednje ispite i završavao ispite za licencu, i otkad sam dobio licencu, bukvalno sam krenuo polako, ali to polako je počelo veoma brzo i eto, već 6 godina radim konstantno kao vodič. Da, evo, upravo ovih dana ste i rekli da je ta 6. godina koju proslavite, koju radite kao turistički vodič. I evo, kroz ovih 6 godina, kako je tekao neki vaš razvoj? Verujem da ste se i vi sami ovih godina i usavršavali i radili na nekim novim znanjima, nekim novim veštinama, zajedno sa turistima koji su svakodnevni gosti kod nas. Pa kako bi se nekako vi opisali taj razvoj od ovih 6 godina? Pa mogu da kažem polako, zapravo kad sam krenuo, krenuo sam naravno sa jednom turom recimo u 2-3 dana, ali te ture nisu bile različite kao sad kad radim na primjer 10 različitih tematskih tura po Beogradu. U ono vreme sam naučio prvo jednu, pa posle 2-3 mjeseca sam uspeo da odradim i drugu, i onda recimo kroz 2 godine sam bio u stanju da radim 5-6 različitih tura. Međutim, sam se dao maksimalno u to i jednostavno tako do današnjeg dana ima raznih delova grada, bukvalno imaju svoje ture. Tako da je engleski također nije bio toliko savršen na početku. Imao sam sreću gdje ljudi s kojima sam radio, kod kojih sam učio, su imali razumevanje, i čak na početku sam, slušajući njih, mi pomislio uvijek, o Bože, kako ću ja ovako lepo kao oni. Međutim, kad se krene nekako, to je to, sve vam je sve ispred vas i morate to odraditi, i posle mjesec dana sam se već osjećao izuzetno dobro dok to radim i video sam naravno reakcije, a reakcija gosta je najbitnija stvar u svemu. Ne, ono sve ide samo od sebe i kako treba. Evo, danas vi niste sledali, da kažem, slučajno u narodnoj nošnji kod nas u studiju. Interesantno je da tu glavnu turu, šetnju gradom i Kalemegdanom, radite upravo u našoj narodnoj nošnji. Verujem da je to nešto što je posebno interesantno turistima koji dođu. I da li postoji neka pitanja, da li žele još više da saznaju to nešto, da kažem, tradiciji, baš nošnji i to nekoj našoj kulturi od ranije? Pa jeste, eto, ja nisam od početka u narodnoj nošnji, međutim, po meni je turizam da bude nešto drugačije, i mislim da Srbija, koliko god smo mi deo Evrope već vekovima i uvek ćemo biti, mislim da imamo dosta toga što je evropsko, a drugačije, i mislim da je to izuzetno dobar utisak za strance, jer jednostavno kad me vide već na početku, odmah reaguju sa osmehom, ljudi prilaze sa strane i nisu ni na turi, žele da se slikaju, reaguju dosta na opanke, na taj specifičan izgled i tako dalje, tako da eto, to nisam od uvek, ali se trudim. I kažem opet, ne nosim i svaki dan narodnu nošnju, ali kad mi vreme dozvoljava, a to je recimo neka temperatura između 10 i 25, jer je zime mnogo hladno, leti je previše vruće za ovo,
ali eto, ja jedva čekam sad da opet malo se razlepša pa da se više šeta ovako. Da bude mogućnost da se u nošnji prikaže sve to njima. Sa kakvim stavovima i, da kažem, mišljenjima o Srbiji i Beogradu dolaze stranci uglavnom kod nas? Kakvi su to neki njihovi utisci i koliko se, na primjer, ta neka njihova očekivanja promene u toku te neke ture ili toku njihovog boravka kod nas? Pa sad ću vam reći, mislim da gosti iz celog sveta ne znaju puno o našoj zemlji i mahom su reakcije izuzetno pozitivne. Šta to znači? To znači da ne postoji velika reklama o našoj zemlji u celom svetu. Najveća reklama su nam najbolji sportisti, naučnici, naši uspešni ljudi koji žive u celom svetu i naši generalno ljudi koji žive i rade u inostranstvu, jer svi oni na neki način još uvek vole ovu zemlju i vole će je uvek i jednostavno su ponosni da kažu i da preporuče svojim novim prijateljima da treba da je vide. Tako da stranci se upoznaju sa nekim pričama, ali generalno ne znaju mnogo i onda kada dođu, stvarno počeo od Beograda, a onda i od cele Srbije, od prirodnih lepota, kulturnih različitosti i tako dalje, izuzetno je dobar utisak stvarno. I to je naša sreća jer ne očekuju mnogo, a dobiju i više nego što treba. Kada govorimo o njima, iz kojih zemalja su to najčešći gosti koji dolaze kod nas? Pa ovako, statistički ne znam konkretno da vam kažem, ali na primjer najveći broj gostiju sigurno dolazi iz Turske. Ovo je od pre recimo 5-6 sezona, Turci su pa lako krenuli da osvajaju Balkan, ali ne u onom starom smislu, nego u ovom turističkom. Pre svega ovaj deo Srbija, Bosna i Hercegovina, Makedonija, Crna Gora, jer im ne treba viza. I to je to, ljudi ne žele mnogo da provode i gube vreme o vađenju viza i da plaćaju možda naknadno. Eto, Beograd ima izuzetno dobru povezanost sa Istanbulom i evo, svakodnevno skoro možete čuti turski na ulicama grada i mogu reći da dosta imamo sličnosti sa turskim gostima, tako da su i oni dosta oduševljeni. Ali, na primjer, ima dosta gosti iz zapadne Evrope, ja konkretno upoznajem veoma često veliki broj Nemaca, u letnjim mesecima, kada je, kažem, sun na nebu, mnogo ima Britanaca, kod njih je klima malo drugačija, njima sunce i to je dovoljno. Dolazi dosta Španaca, mladih ljudi, mahom Erasmus studenata iz regiona, iz Evrope. Dolazi nam sve više i više ljudi iz Indije, iz Kine, Izraela također, imamo ljude iz regiona, Italija, Grčka, ja sam evo konkretno imao preko 100 nacionalnosti na turama, tako da evo još da kompletiramo malo onom Polineziju severno od Australije i možemo da pravimo jedan internacionalni festival ovde. Da, slobodno možemo reći da je to širom sveta, ljudi dolaze kod nas da saznaju nešto o našoj zemlji. Evo, tokom ovih 6 godina vi imate preko 2000 tura, to je zaista impozantan broj, možemo reći, tako da eto, svakodnevno radite nešto, pa smo komentarisali pre emisije, svakodnevno radite nešto što je, da kažem, isti posao. To su, da kažem, iste ture uglavnom, to je ista priča, ali verujem da je svaki put to nešto drugačije, jer su svakako novi ljudi ti koji slušaju vas, da svaki put nešto novo iskrsne, možda krenete nekom drugom smeru sa vašim govorom. Pa eto, kako su ti neki utisci kada se svakog dana radi nešto isto, a opet na neki način drugačije? Pa jeste, upravo to što ste i vi pomenuli, mislim da ste dobro to i sagledali. Zapravo svaki dan je, zapravo čak nije ni isto svaki dan, jer imamo različite ture. Ja sam, ne jedan dan sam u Zemunu, drugi dan sam kod Hrama Svetog Save, treći sam u beogradskom podzemlju u bunkerima u Rimskom bunaru, četvrti sam u Kući cveća, peti sam na Kalemegdanu iz Kadarlije, na primjer, ili ne znam, u Novom Sadu ili na Đerdapu. U svakom slučaju, to je prva lepota je što se rade različite ture. Druga je, i ako radiš različite ture, opet će doći posle 5 dana, ćeš ponoviti onu od neki dan. Tako da, ono što ste rekli, ljudi su novi uvek. Dolaze čak ljudi i po drugi put na te iste ture posle par godina i to je veoma, veoma lepo da vam dođe neko ko je bio pre 3 godine i kaže, sećam se vaše ture, jedna od najlepših i najboljih, tako dalje. Ali pre svega, ljudi po prvi put slušaju vodiča, po prvi put dolaze, po prvi put su tu i to je jedna velika odgovornost također. Znači, ja se sjećam kada sam polagao za licencu, profesorka Štetić nam je usadila izuzetno veliku odgovornost u našem poslu, jer mi smo ambasadori tu, mi smo ti koji preusmeravaju te ljude, šta da rade, kako, ili mi pravimo njihov osjećaj. Znači, ako smo mi kao vodiči, ja konkretno bilo ko drugi, dobri domaćini tog dana i dajemo dobre informacije, onda je utisak o Srbiji izuzetno pozitivan i to je početak. I onda ako je dobar hotel, ako je dobar apartman, ako je dobar ručak i svaka druga usluga, muzej ili svejedno, jednostavno imamo onako dosta tih stvari koje su povezane, a imamo
bazu i bit će sigurno još bolje. Sad tu kreira neku, da kažem, sveopštu sliku o nama, sve to što ste naveli kao pojedinačno, opet se šalje neki utisak njima za dalje i da li će se vratiti kod nas, ali ja to čujemo da su pozitivni utisci. I ono što je interesantno, evo kada sada pohvalimo lično vaš rad, mnogi turisti kada završi tura ili kada se vrate, ostave pozitivne komentare baš za vašu turu ili, na primjer, ukoliko neko od njih piše neki blog ili tekst, pohvale. To je, verujem, da je velika satisfakcija za vas. Tako da, i to i možda, ne znam, na kraju ture verovatno ste stigli neke pohvale, aplauz. Pa naravno, to je to. Ja izuzetno volim ovo što radim i najveći mi je poklon taj njihov utisak, njihov feedback, što se kaže, i aplauz, i ruka, i osmeh. I ja znam da je to, ako je već mogu da napravim ili da učinim to njihovo slobodno vreme malo lepše nego što su očekivali, to znači da je moja misija kao turističkog vodiča završena. I upravo je to, ljudi pišu blogove, prave videe, prave filmove, pojavim se tu, pa podelim sa prijateljima, pa neko to vidi, pa mislim, imate youtubere koji imaju preglede po 100.000 i možete se naći na tom istom. To vam je na neki način reklama, na neki način satisfakcija, na treći način tako i treba da bude, jer toliko toga imamo lepog da mislim da oni ne mogu da odu odavde, a da im ne bude lepo, s tim što moramo raditi ozbiljan posao, svi zajedno ovako. Da, to svakako. A sigurno, komentari, mislim, pazite, to je sad postaje i ozbiljan posao, turizam se razvija u Srbiji. Mislim da, ne znam da li ima koja grana ekonomije koja ima toliki progres od 15-20% svake godine više gostiju, i na kraju krajeva to može ispasti veoma velika stvar za celokupno društvo, jer taj turista, ja to gledam kao da imate kasicu i sad štedite, i sad mi smo jedna kasica, mi smo Srbija, a ovi gosti nam dolaze iz celog sveta i oni imaju nešto iz njihovih malih kasica što su uštedeli, i sad oni dođu kod nas i ostavljaju u našoj kasici. I naša kasica i dalje sve je veća i veća, jer on ne može sad uzme taj novac nazad i da ga vrati. Znači, jednostavno, taj novac ostaje. Negde će ostati u baru, negde u restoranu, u muzeju, na mojoj turi, na trećoj turi i tako dalje. Tako da to je ozbiljna priča. Eto, lepo da kažem metafora za tako nešto. Jeste. A ono što me takođe zanima jeste da, na primjer, kada oni dođu, što budu neka njihova najčešća pitanja? Da li već im je nešto spremno, na primjer, što su želeli novo da saznaju ili... Pa, sad ću vam reći, definitivno, ja mislim da nema dobre destinacije ako gost nije zadovoljan, da kažemo, hranom, i to su najčešća pitanja. Gde da se pojede dobra tradicionalna hrana ili bilo koja druga? Znači, ja mislim da je to sasvim logično, jer džaba od Pariza ako ste gladni, džaba od Londona, džaba i od Beograda ako smo gladni, a kod nas ne možemo ostati gladni, niti mi, niti oni. Tako da, to je jedno od najčešćih pitanja. Ljudi se interesuju dosta i o Nikoli Tesli i o našim velikanima, žele da provedu više vremena na rekama, u parkovima, žele da saznaju mnogo i o staroj Jugoslaviji, također pitaju o Titu, pitaju o kući cveća, idemo i gore, pitaju o 90-ima, pitaju o svemu, baš ima raznih pitanja, ali to su, da kažemo, istorijska, kulturna pitanja. Malo se povećava se broj ljudi koji žele da putuju i po Srbiji, ne samo u Beogradu, što je isto tako lepo, znači moramo napraviti i plan za razvitak ostatka zemlje, znači ima pitanja. Kada govorimo o tim tematskim turama, evo sad smo pomenuli neke destinacije gde vi njih vodite, ali koje su to sve tematske ture, jer svaka od njih je posebno interesantna na svoj način i svaka od njih nekako oblikuje nešto posebno i neki poseban segment, tako da eto, možemo čisto da kažemo i koje su to tematske ture. Pa da, evo ja radim veoma često turu koju radim u Narodnoj nošnji, radimo je svaki dan u 11 i u 4 sata, 365 dana godišnje, naravno ne samo ja, imamo tim vodiča, i to je glavna tura koja obilazi centar grada, trg, Dorćol, Kalemeg, Danska, Darliju, Tvrđavu i tako dalje. Imamo jednu turu koja sa trga ide na totalno drugu stranu, ka hramu Svetog Save, pored Skupštine, Tašmajdana i tako dalje, pored Nikole Tesle Slavije. Jednu turu imamo kroz Zemun, četvrta tura ide kroz podzemni Beograd, znači to je interesantno dosta, podzemni Beograd ima, nije toliko impresivan koliko su dobre te priče koje se vezuju za podzemna mesta, čak mislim da će ta tura sve biti kao i svaka druga sve popularnija. Zatim tura o istoriji Jugoslavije, što se vezuje za Tita i tako dalje.
Zatim imamo ovu noćnu turu gdje ih vodimo malo da osete noćni život, jer sigurno ljudi su čuli o beogradskom noćnom životu i onda naravno žele i da to osete. Ima dosta mladih ljudi, Beograd je sve veća i veća city break destinacija, znači dolaze ljudi na vikend, petak, subota, nedelja, a petkom i subotom je kod nas zaista aktivno, na kraju krajeva i svaki drugi dan, ali pogotovo petkom i subotom. I šta znam, sad polako pravimo i neke druge, možemo da napravimo turu o jevremskom nasljeđu, o turskom osmanlijskom nasljeđu, o srpskom kulturnom nasljeđu i tako dalje. I sad postoji tu razne opcije da mi napravimo još mnogo toga i svi ostali, međutim mislim da se negde treba fokusirati, jer nije ovo Prag sa tolikim brojem gostiju da vi sad možete očekivati goste na svim turama. Jednostavno, kada se razvije taj utisak gostiju da oni u Beogradu i u celoj Srbiji treba da ostanu minimum 7 do 10 dana, tu ćemo imati priliku da pravimo tematsku turu samo možda o Prvom svjetskom ratu, o drugom, pa samo o kulinarstvu, o bilo čemu. Ne mora to biti vezano za istoriju, može biti o tradicionalnoj nošnji ili da ih naučimo da pletu čarape ili da skuvaju neku hranu. Mislim, to su sve ideje i to su sve možda realne priče, ali možda ne ovog momenta baš, ali kroz bližu budućnost sigurno. Da, sve je interesantno, pa da, možda... Ma dobra ideja, ja mislim da dobra ideja uvek pravi dobru stvar. Moji prijatelji su skoro napravili fototuru kroz Beograd. Vodi je turistički vodiči sa licencom i imaju profesionalne fotografe ujedno i oni vode ljude na lepa mesta gdje može da se fotografiše, a znamo i sam Beograd je s jedne strane brdovi, s druge strane ravan, još sa rekama, sa šumama, parkovima. To su dobre ideje i takvih ideja trebamo i to može biti dobra stvar. Odlično, odlično. Evo sa vremena govorimo o tome na koji način stranci upoznaju naš grad i Beograd i njegove, da kažem, značajne stvari. Mene zanima koliko bi trebalo mi, na primjer, mi smo ovdje u Beogradu i koliko naših sugrađana je tu, a eto, na primjer, u svojoj brzini života ne stigne da obiđe tako neke značajne delove Beograda. I da li bi možda trebalo i mi da onako povedemo više računa i da se uključimo, da saznamo nešto više o svom gradu, o istoriji, o značajnim spomenicima? Pa jeste, lep je osjećaj. Evo, ja nisam Beograđanin rodom, da sam evo već 11 godina u Beogradu, tako da obožavam ovaj grad i na kraju krajeva osjećam se izuzetno velikim delom njega. Mislim da svako ko bilo šta lepo uradi u svom gradu se posle toga osjeća izuzetno lepo. Bilo da je to nova izložba u Istorijskom muzeju Srbije ili negde gde niste šetali, a prošetali ste, u svakom momentu vi ćete vidjeti nešto što niste vidjeli i možete čak i naučiti. Uz vodiče naravno može da se nauči i nešto što ljudi nisu znali. Ljudi znaju dosta i baš to, ja ne volim da čujem ono od nekih naših ljudi, pa šta im vi pokazujete u Beogradu, šta to ima toliko? Pa verujte mi da ima, verujte mi, ljudi dolaze posle cele Evrope i po svetu putuju i svrstaju u Beogradu top 5 gradova u celom svetu ili u celoj Evropi. I on, čekajte, ako je on koji je proputao ceo svet i meni kaže da je Beograd u top 5 gradova, ili nije ni bitno, može biti u top 10, opet ovaj grad, ovaj svet ima mnogo, mnogo gradova, onda to nisam ja rekao, to je on rekao, ili neko treći, i onda, znači, ako ljudi koji su putovali celom svetu vide lepotu ovog grada, znači možemo i mi. I ja mislim da mislim da ima ljudi, dosta i ovih naših ljudi odavde, da žele da se upoznaju sve više i više, i na kraju krajeva što mi više budemo znali, bit ćemo bolji domaćini i onda sve kreće od domaćina. Naravno, bitno da znamo i o svom gradu i o svojoj zemlji, tako da treba možda malo poraditi. Pa nekad nemamo vremena da putujemo previše, ali imat ćemo po 3-4 sata popodne, nekad nedeljom, subotom, bilo kojim drugim danom, da se prošetamo negde i da odemo u neki muzej ili bilo šta. Tako da, eto, prilike nešto lepo, novo, a u svom gradu. Da, pregršt je mogućnosti, samo treba da ih iskoristimo. Pa jest. Ono što mene zanima, s obzirom na to da zaista hvali vaš rad i evo toliko godina s ovom poslu, šta je ono što biste vi možda izdvojili u vašem načinu rada, da li nešto kroz vaše izlaganje ili način na koji nešto prikažete turistima, da je možda drugačije od ostalih tura ili da je možda nešto bar specifično za vas, a ono što je turistima onako da im se baš dopada i sviđa vašoj turi? Pa sad ja ostavljam na njima da cene, a po komentarima bi se reklo da oni dosta to, dosta reaguju, oni uvek, često se vidi, često se govori o strastvenosti, o ljubavi prema poslu, o svojoj zemlji, jer jednostavno mislim da ljudi žele da osete energiju, jer neko je skoro, baš sam čitao komentare, neko je napisao, Željkova ljubav prema Beogradu i Srbiji je
zarazna. Znači, ja to, znači, ako je to zaraza, znači to se prenosi, ako, ali to se prenosi, a zaraza ova, ova je dobra zaraza, jel da? Ovaj, tako da ja to stvarno radim zato što volim i mislim da je to baza celog uspeha. Jer ako, ako vi danas krećete na posao i ne pitate kad će to da se završi taj posao, ako ponedjeljkom idete i ne čekate po petak da, da idete kući, onda vi ne pitate koji je dan. Vi idete danas, da li će biti 2 ili 22, uopšte vas ne interesuje, vi idete da uradite nešto lepo za sebe, za nekog gosta i, ovaj, i posle toga se osjećate ispunjeno. E, to je ono što ja osjećam konstantno već preko 2000 puta i i ovaj, mislim da sve više i više osjećam, što je isto dobro. Da, dobro je za ljudi misle kao, eto, radiš to godinama, pa kako to, pa eto, ja volim to i ja sam tu. Da, to se osjeti, to vama isto znači kao i onima koji dolaze na vaše ture. Yes, ono što me zanima, evo neki planovi možda za dalje, mi smo rekli koje su neke nove ture koje su možda u planu, ali možda neki vaš plan za dalju karijeru, da li ste možda razmišljali nekim novim, da kažem, koracima, šta biste volili da preduzmete? Pa, znate šta, ja ovaj, imam mogućnosti, mogu da budem vodič malo više i po celoj Evropi i malo po svetu, međutim, ja sam osetio da mi ovaj lokalni vodički posao u Srbiji i Beogradu mnogo više odgovara, ne mnogo više, ali više, i ovaj, želim da se fokusiram ovde, mislim da prostora ima i za mene da se možda još radi više i za kolege. Ja sam puno puta srećan da pozovem kolege da rade turu umesto mene ako sam ja odsutan, jer ima tu dosta mladih i ovaj, takođe zaljubljenika ovaj posao koji zaslužuju i treba da rade. Ovaj, mislim da ostajem u turizmu, mislim definitivno ostajem u turizmu, e sad možda će to biti u nekoj drugoj sferi. Ovaj, ali pokušat ću da se što više i što duže moguće ostanem u ovome, jer sad se osjećam izuzetno dobro i mislim da će to da potraje. Ali sigurno u turizmu, pa možda još na neki drugačiji način, sigurno pravimo nove ture, a možda će se desiti još nešto. Da, uvek će nešto novo. Da, u svakom slučaju, sad evo već ja znam za 2018. godinu, imam par agencije iz inostranstva koje dolaze, već imam neke datume gde radim, pa polako se neke druge stvari rešavaju, znači to je to. Ja sam opet znam da imam sigurne ture ove godine i potrudit ćemo se da ovaj, odradimo dobar posao pred sezonu, da opet te ture budu ono što jesu. Dosta zauzete i ponekad i veliki broj ljudi. Ja, važno da postoje planovi. Hvala Željko mnogo zaista na ovom gostovanju što ste podelili priču i o vašim iskustvima i kao i o neku priču o Beogradu. Ja verujem da smo vam podstakli naše gledalce da makar pa dođu neki njihovi prijatelji iz inostranstva, da ih upute na vas, da upoznaju Beograd, ali da oni sami možda opet prošetaju našim gradom i na neki novi, možda iz nekog ugla turista, da pogledaju naš grad i da saznaju naravno nešto novo, a ima sigurno stvari nekih ulica novih koje možda nisu otkrili. Tako da hvala vam mnogo još jednom i pratimo vaš rad i što god da bude novo i za neki period kad budu nove ture, možemo ponovo da se vidimo i sumiramo to kod nas. Naravno, bit će mi čast. Ja kažem, još jednom volim ovo što radim i nikad mi nije dosadno da pričam o ovome, tako da bit ću na raspolaganju i vama, a pogotovo gostima koji dolaze, jer ovaj, kažem, volio bih da i bude pun stadion, za sada ih je oko 35.000 ljudi iz celog sveta, ali da napunimo još nekoliko stadiona. Odlično, hvala mnogo i zaista mnogo sreće i mnogo uspeha u daljim turama. Ne, hvala vama takođe. Hvala. Hvala i vama što ste pratili ovo izdanje emisije Širom Srbije. Sigurno sam da ste uživali i naravno ostanite, vratite kanal Srpske naučne televizije. Doviđenja.